Ja sam pisao ovu knjigu istina dugo, studiozno, ali to, ta posvećenost nije ni prineti onome kako se bave neki ozbiljni ljudi književnošću. Ja sam jedan mlad čovek koji ima neku ideju i strast ka umetnosti. Želeo sam da ovim delom pokažem koliko se zapravo jedno biće koje postoji stvoreno da stvara, zapravo plaši. I u tom strahu od svega što ga okružuje, beži u razne aktivnosti, razne zanimanja. Zoran Radmilović to najbolje pokazuje svojim životom, bežeći od svog oca, bežeći od samoga sebe, da bi se opet na kraju svog života vratio svom ocu. Ubeđen da sve što je radio nema nikakvog smisla i da je sve bilo uzalud. Govorio je često, bolje bi bilo da sam dirigent. Kada bi mu njegova žena ili ćerka sugerisale da je to isto kao i reditelj, rekao je nije. Oprostite za ovo, ali rekao je reditelj ser, a dirigent je ozbiljan čovjek. Dakle, Zoran jeste jako ozbiljan, jako studiozan čovek koji je sve što je radio u životu radio apsolutno pokrivši to celim svojim bićem umetničkim. To je nasledio od svog dede Richarda Langa koji je pred kraj 19. veka došao da gradi pruge dole negde na jugu i tu je naišao na njegovu babu Stevku. Oženio se, prešao pravoslavlje, postao Radmilo i od njega su Radmilović i potomci Zoran. Dakle, ta nemačka krv je celog života strujala njegovim venama, nije mu dozvoljavala da bude samo tek tako, nego je morao da se trudi. Neću da hvalim Nemce preterano, da ne shvatite pogrešno da sam tako orijentisan, hoću samo da shvatite da je taj čovek negde poštovao to što mu je ostalo od predaka, što mi danas ne radimo. Mi se najčešće svađamo i trvimo oko nekih banalnosti i gluposti, a oni su imali razuma toliko da shvate da će, ako nastave pogrešnim putem, da idu dovesti do propasti. I sve što je Zoran radio, svakim svojim gestom, štiteći Albance kada su napadani, kada su im lomljeni izlozi, pa je ulazio u njihove poslastičarnice da jede njihove proizvode, ne bi li se prejedao da ga što više ljudi vidi u 90 poslastičarnica ako može da ih obiđe u toku dana. Sve što je radio potpisujući razne peticije da bi stao na stranu onih koji su slabiji, sve što je radio pokušavajući da dođe u kontakt sa običnim malim čovekom, sve to radio potpuno svojim bićem i trudio se da napravi jednu nit koja bi ga vezala sa njim. Često je odlazeći od kuće bio mrzovoljan i nije želeo da se bavi time čime se bavio, nije želeo da glumi. Dolazio bi tamo i tek kad bi se obukao taj kostim, kad bi došao tu na ivicu pre nego što se izađe na scenu, bio je spreman da još jednom krene, ne znajući da li će to uspeti da izvede. A šta je to što on treba da izvede? To je neko čudo kome se Bata Stojković toliko divi i toliko ga to zabrinjava da želi čak jednom da uđe u predstavu, ne bi li to čudo uspeo da zaustavi, da se ne dešava više. Iritira ga, ne može da ga podnese. Bata Stojković je jedan od naših najvećih glumaca. Ako jednog Stojkovića iritira Zoran, znači da je to nešto jako ozbiljno. U predstavi koju je igrao dole u podrumu, Bata se spremao 6 meseci da Zorana nekako prevari, da mu oduzme mogućnost da deluje u svom pravcu. Radovan III, koji je napisan da traje 1 sat i 10 minuta, trajao je 3,5 do 4 sata u to doba, i zato što nije mogao to da podnese, da se neko, da objasni zapravo sebi, da se neko smeje toliko dugo i da mu držite pažnju toliko dugo, on je morao da uđe u
Zoranovu predstavu Radovan III, da ga pokuša da osujeti njegovu nameru da zabavi ljude, odnosno da im pomogne da nešto shvate. I tako se preruši u jednom u jedan od likova koji se pominje u predstavi, popeo se gore, uleteo unutra i kako ga je Zoran video, pao u nesvest. Kao. Lego dole na pod i pravi se u nesvesti. Bata ne zna šta će, izduvao se, ništa mu nije prošlo taj što se to je rekao. Publika ćuti, svi su gledali Radovana toliko puta, nisu videli da jedan debeo čovek u belim gaćama i belom majici sa velikim abnormalnim brkovima ulazi unutra. On iskoči kroz prozor i ništa, tajac. Poliva caci Mihajlović Zorana nebokalom vode koji se tu našao na stolu, on ustaje i kaže, mali, tebi ću bar da jebe mater. I onda kad je tako ustao, kaže, ko je to bio? Je to bio neko? Oni kažu, jeste bio. Je to bila neka medicinska sestra? Pošto je ovaj sav u belom onako, kaže. I sad čeka, publika kreće već polako da se smije, kaže, dobro. Kaže, pa glava joj i nije nešto, ali telo, ko violina. E to je Zoran Radmilović, koga ne možete da nadmudrite, zato što je on spreman na sve. Čak i da mu njegov kolega uđe. E šta je posle toga uradio Stojković? Svaki jedan put postoji neko svedočenje, ja ne znam da li je to moguće da je istina, ali eto, koliko god je, ajde da verujem u tome, je dolazio do kraja Zoranovog života uvek svečano obučeno odelo, čekao ga da završi Radovana III da mu pruži ruku. E to je kolegijalnost koja je postojala u ateljeu 212. To je ljubav istrpeti i takav jedan gaf. Zoran je prednjačio u tom smislu što je on vodio celu tu ekipu. Zamislite ko je tu i Bata Stojković, tu je i Đuza, i Pere Kralji, tu je Taško Načić, tu je Guta Dobričanin, to je neverovatno Cica Perović. Cica Perović. Stane vam dah kad ga vidite kako govori. Kažu, on je samo dramske uloge znao da izvede, a Cica Perović, on izađe napolje, napravi predstava, ne predstava, nego film Pokojnik, Nušić, i on se pojavi, samo stane, najskromnije moguće što stane, i takvu komediju vam pruži da je to strašno. E, u takvom društvu i od takvog čoveka je učio Zoran. On je došao malo kasnije u atelje posle Cice i on je od njega naučio gotovo sve što je on radio u životu. Zadužio ga je Cica da napravi da bude ono što je on kasnije postao. Tako da, govoreći o Zoranu, zapravo govorimo o posvećenosti. Malo pre ste pomenuli Đokovića. Da, Đoković jeste posvećen. Naša najveća greška je što našu decu ne usmeravamo ka posvećenosti, nego ih teramo da budu Đoković. Da budu teniser ili fudbaler ili šta već bude na programu tog dana. Senzacionalizam, nepotrebna stvar. Suština jeste, treba biti posvećen i samo to uzeti od onoga ko se bavi svojim poslom na taj način. Kao što se Zoran bavi u glumi, kao što se Đoković bavi tamo, kao što bilo koji drugi tako stvara, tako treba da radi bilo ko od nas u svom poslu. Ako si kamerman, ako se baviš vaspitanjem dece kao moj prijatelj do mene, bilo šta, sve mora da se radi apsolutno, pokriti svoj posao celim svojim bićem, bez sumnje, bez zrna odustajanja. Ako sam uspeo da ovom knjigom nekako to izvedem, meni je drago. Ne znam šta bih vam još pričao o Zoranu, mogu da pričam mnogo, svakako mogu da napišem još dve, tri knjige o njemu, jer on to dozvoljava, ali sumnjam da bi ja sebi dozvolio još jednu takvu avanturu, iz razloga što sve ono što bi dalje pričao o Zoranu bi vas uplašilo u najmanju ruku, a onda nateralo da sebi gledate svaki dan u ogledalu mnogo ozbiljnije nego što to radite kada se češljate ujutru. Jer je to jedan od najkompleksnijih karaktera koje sam sreo u životu. Da je imao šanse Fjodor Mihajlović da ga ima blizu sebe, ne bi njegova dela bila ovo što su danas, imao bi delo iznad toga.